Znate koliko imam prijatelja po svijetu. I ovi nahujali se u dijaspori, kaže, čuju, kupuju se izbori, prodaju se glasovi. Kaže, jel dosta, kaže, 1.000.000 evra da kupiš te izbore? Rekao, jeste. Mi ćemo ti skupiti 1.000.000 evra, kupi te izbore, miči tu bandu. Ja kaže, ne. Šta ne? Ne. Kaže, zašto ne? Ja kažem, pitao sam na stočnoj pijaci koliko košta ovca. Kažu, 100 eura, dobra ovca. Koliko košta koza? 50 eura, dobra koza. Koliko košta dobar pijeto? 30 eura. A koliko košta Bošnjak na izborima? 20 eura. Izvinite, ja ne mogu. Ja ne mogu da ponizim toliko. Ja ne mogu da, i nemoj nikada dobijemo vlast, nemoj nikada pobjedimo, ako treba da ponizim moj narod, da ga neću.